Na dnevnom redu sutrašnjeg sastanka vlasti i opozicije su preporuke ODIHR-a o poboljšanju izbornih uslova, odnosno izmene 5 zakona koje se međutim ne odnose na svih 25 preporuka. Iz opozicije poručuju, sa izmenama se kasni, a suštinske promene ponovo izostaju. A za početak nije nas pozvalo da razgovaramo o svim preporukama ODIHR-a. Prva i najvažnija je čak preformulisana u tom materijalu s kojim ona maše u Skupštini. Prošli put je mahala. U prvoj preporuci lepo piše da pre davno, u stvari mnogo pre raspisivanja bilo kojih izbora, mora da se krene sa izmenama zakona. U njenoj formulaciji koja je nama dostavljena, ta preporuka ne piše tako i o njoj se ne govori. Govori se o nekim preporukama za koje ja neću da kažem da nisu važne, ali u svakom slučaju one nisu uzrok i povod za našu bunu i za traženje da se ponište decembarski izbori u Beogradu. Izmene 5 zakona odnose se na to da bi građanima trebalo da se omogući da potpisom mogu da podrže više izbornih lista, kao i da se uvede rok od mjesec dana u kojem Ustavni sud treba da odluči u izbornom sporu. Izmene se odnose i na Zakon o sprečavanju korupcije, prema kojima bi nadležna agencija morala pravovremeno da objavljuje odluke o kršenju zakona tokom izbornih kampanja. Međutim, nijedna od tih preporuka o kojima će se sutra razgovarati ne tiče se tri ključna zahteva opozicije za poboljšanjem izbornih uslova. Vlast je na prethodnim konsultacijama prihvatila dva koja se tiču formiranja komisije za nadgledanje biračkog spiska i objektivno izveštavanje javnih servisa. Treći zahtev da se svi lokalni izbori održe u istom danu je odbijen. Iz opozicije još jednom poručuju da ima vremena za izmene zakona kako bi i taj zahtev bio ispunjen. Ako se do kraja nedelje ne pokaže dobra volja strane vlasti da ispune sva naša tri zahteva, ne mogu očekivati da će opozicija učestvovati u ovakvim uslovima na beogradskim izborima. Prosto, ambijent je takav, ništa nisu promenili od decembra meseca, mi se borimo onoliko koliko možemo, tako da mislim da će taj sastanak u četvrtak biti poslednja šansa da se nešto dogovori ukoliko hoće opoziciju na izborima, ukoliko hoće da se političke tenzije u društvu smanje, ukoliko žele da se smanje agresija. Ako se tenzije ne smanje i vlast ostane pri tome da nema spajanja beogradskih i ostalih lokalnih izbora, pred opozicijom je težak zadatak da dve koalicije usaglase mišljenja oko izlaska na izbore. Do sada iz opozicionih redova dolaze disonantni tonovi o tome, od bojkota beogradskih izbora do građanske neposlušnosti. A da u opoziciji nedostaje sloge i dijaloga pokazuje i današnja vest da su tri poslanika Pokreta slobodnih građana napustila poslanički klub koji su do sada činili taj pokret i Stranka slobode i pravde.